Grad ćilima ukusne hrane i ljubaznih domaćina ovog prepodneva treperi nekim posebnim sjajem. Danas se u Pirotu po 10. put po redu organizuje sajam peglane pirotske kobasice. Iako je u grad došlo na hiljade turista iz Srbije, iz regiona, koliko sam primetila po autobusima, najviše iz ove susedne Bugarske, centar grada je prazan. Ali naravno, svi su otišli u gastronomski raj. Ne časimo ni časa, nego odmah tamo. Gužva, nema ni 10 sati, a već je prodato 2000 karata. Ne znam kako da dođem do jednog jedinog štanda. Evo, sad ću da probam. U čemu je tajna, evo, vaše kobasice? Kako je? Pripremate, volite? Pre svega, tajna je u tome da stoka koja se koristi za preradu bude sa Stare planine, sa neiskvarenih delova gde su prirodne trave bez pesticida, bez prskanja. Kvalitet trave je mnogo dobar, onda i kvalitet stoke je mnogo dobar. Znate da i pirotsko jagnje koje jede tako je, čuveno. Baš tako je, jako kvalitetno. I zbog svih tih uslova, posle i kvalitet peglane mnogo bolji. Stavljamo junetinu ili goveće, koze i u manjem procentu ovče meso, jer ovaj novi trend, mlađi ljudi ne vole tu jačinu ovčeg mesa, tako da smo procenat ovčeg mesa baš dosta spustili. Ono što je zanimljivo je da ja jesam jedan od retkih koji dalje koristi ovčije meso u izradi pirotske peglane kobasice, a to daje poseban ukus, zapravo obeležava pirotsku peglanu kobasicu. Autentično. Peglana kobasica negde oko 30 dana, nekad brže, nekad ranije stigne, zavisi od vremenskih uslova za one koji je rade na polju. I pegla se, probali su ljudi i mašinski, i ovako i onako, ali neće. Ili oklagijom, ili staklenom flašom se pegla svaki dan ili kada je jako hladno i suvo, onda može i svaki drugi dan da se pegla. Suština je da sav vazduh izađe, jer ukoliko bude vazduha u peglanoj, ona će se tu pokvariti, jer nije termički tretirana uopšte. Znači, ovo se pojede za 5 minuta, a treba joj mesec dana i više da se napravi. Boga mi, ja ne bih preporučio da sami pojedete ovo za 5 minuta, jer kada to pojedete, zapremina u želucu je puta 3. Malo neobičan styling za ovaj sajam piratske kobasice. Rock and roll. Da, pa dobro, okay, rock and roll i peglana kobasica, gde je tu tačno kopča? Kopča. Rock and roll je nešto što ide iznutra, iz čoveka.
Razlog zašto ja pravim peglanu kobasicu takođe dolazi iznutra. Do pre 4 i malo više godina sam bio vegetarijanac. Kad sam počeo da jedem meso ponovo, a vratio sam se u Pirot, budući da sam kuvar, da se bavim hranom, bilo je logično da ono što obeležava pirotsku tradiciju, ono što potiče iz Pirota, jedinstveni proizvod, počnem i sam da radim, jel? Da vidim da li sam dorastao zapravo tome. Nekako ljudi dolaze sa strane iz Evrope, iz celog sveta i taj poklon moramo da prezentujemo u kvalitetnoj ambalaži. Jedna od tajni pirotske peglane kobasice je i u načinu sečenja. Najbolje je kad ide iz jednog poteza ovako, vidite. Hop! I onda samo povučete. To je to. Moram još. Probajte slobodno, zadovoljite sva svoja čula. Koliko je ovo ukusno. Ali ne treba da zadovoljim sva čula, nego moram da zažmurim da bi još više osetila ovaj ukus. Mislim da osjećate i staru planinu i travu. Sve, ali bukvalno sve. Kao da osetite prvo miris trave, pa onda miris sena, pa onda miris štale, ali onaj najprijatniji, pa onda najlepši miris kraja, detinjstva, pa se sve to ovako sruči. Miris grla i dođe pravo u srce. Da. Životna sila struji kroz vas u svom punom potencijalu, znaćete po tome što vam je dobro tamo gde se nalazite, kao što je meni sada dobro u ovom gastronomskom raju. Na putu ka gastronomskom raju prošli smo šetalištem pored Nišave. Sigurna sam da niste znali, kao ni ja u ostalom, da upravo šetam po najstarijem, najdužem, a možda i najlepšem šetalištu u Evropi. Šta sve nisam znala o Pirotu, reći će nam naš sagovornik Miloš Colić. Miloše, dobar dan, dobrodošao u emisiju Čuvajmo svoje. Zaista, evo stvarno, moje prve impresije, izuzetno zanimljiv i specifičan grad. Šta sve nismo znali o ovom gradu? Pirot je, kako mi volimo da kažemo, kapija istoka i zapada. Dakle, grad na jugoistoku Srbije, blizu granice sa Bugarskom. Ima nešto više od 50.000 stanovnika po poslednjem popisu. Grad koji simetrično deli ova reka Nišava na dva dela, na Tijabaru, gde smo mi sada, i Pazar. Ovo šetalište je staro tačno 100 godina. Nastalo je tako što je jedan gradonačelnik i njegovi saradnici su došli na ideju da zapravo naprave nasip koji će braniti grad od poplava kada Nišava naraste, a umeđu vremenu je izraslo u ozbiljno šetalište koje mi iz godine u godinu negujemo i produžavamo. Znači, ono počinje od industrijske zone, a završava se kod kompenzacionog bazena. Kao što vidite, ove kamene kocke smo iskoristili iz ulice Nikole Pašića i stavili ih ovde. Stalno pošumljavamo. Preko 1000 stabala godišnje u Pirotu zasadimo. A ono što je za Pirot takođe interesantno jeste da je administrativni centar okruga, kao i industrijski centar. Kada govorimo o industriji, velika francuska kompanija Michelin posluje ovde, međutim i mnoga druga mala i srednja preduzeća. Ali kad kažete Pirot, vi imate tri brenda pred sobom. Prvi je naravno pirotski ćilim, kao naše najveće nematerijalno kulturno nasleđe. Drugi je pirotski kačkavalj, takođe, znači zaštićena vrsta kačkavalja sa Stare planine. I treći je peglana kobasica koja u poslednjih 10 godina zaista postaje popularna i zaista biva razlog zašto mnogi posetioci i turisti, što iz Srbije, to iz Bugarske i iz drugih zemalja dolaze ovde. Pirot nazivam modern mali evropski grad sa ukusom orijenta. Zapravo mi to svi tako Pirot nazivamo. Moram da te zaustavim. Ako nastaviš, zaljubit ću se u ovaj grad. A šta nas još čeka? Gastronomski raj. Nastavljamo sa emisijom. Ajmo.
negde i Pariz na piratski način. Tamo su sirevi, saznaćete kakvi. A evo ovde i vina. Dakle, su neki parijski nazivi? Nazivi naših vina su reči iz pirotskog govora, jer smo, želimo da zadržimo tu autentičnost. Videlo znači svetlo, jasno, tvno znači mračno, tamno, odom znači domaće, a kvojite, to je najkraći dijalog na svetu. Zato što su Piroćanci po prirodi racionalni, pa su tako racionalni u rečima, zbog toga kada se dva Piroćanca sretnu, jedan kaže kvo, drugim odgovara sa te i sve su razumeli. A šta su u stvari rekli? Šta radiš? A drugi odgovara, eto, iz konteksta možeš da vidiš, da zaključiš šta on radi. Šta sada želite da probate? Hoću da probam nešto što ide dobro uz pirotsku peglanu kobasicu. Jer sam se toliko sada najela. Probali ste i pirotsku peglanu. Probala sam pet pirotskih peglanih kobasica i ne zna se koja je od koje bolja. Stvarno. Hvala. Ovo je... Ovo najbolje ide uz pirotsku peglanu kobasicu. To je Cabernet Sauvignon odležao u godinu dana u hrastovim buradima, barikiran. Znači, ovo su uz jaku, vina baš iz pirota. Jaku hranu, da. Uz jaku hranu ide i malo jače vino. Uz dobro vino ide i dobar sir, a pirotski je nadaleko čuven. Molim vas, recite mi sve kao da sam sada vaša učenica, vredna, koja je strašno stalo da zna da napravi dobar sir. Sve od početka. Od početka, znači od početka, malo kad pogledate najviše jezda je sad ovako, ne vidi se gore, ali vidi se Stara planina. Stara planina je znači izuzetno bogata travama, tako da ove naše krave ovamo, znači koji su tamo na ispaši, faktički ovaj kao da imaju da jedu čaj. Sve to se znači kasnije prenosi na mleko i onda to mleko dolazi kod nas u Pirotu, znači na preradu. Proizvodnja kačkavalja faktički ide u tri faze. Prva faza je izrada baskije, pa se ta baskija prevodi u kačkavalj. To je ovo što ćete vidjeti ovdje što mi demonstriramo znači na sajmu. Pa nakon toga znači ide dozrevanje, nega i zrenje kačkavalja. Sve tri faze su veoma znači značajne za proizvodnju. Zato što u toku zrenja i proizvodnje formira se ukus i miris. Znači, početna sirovina, sve to prelazi, jer mi u toku proizvodnje dodajemo samo so. Aha, znači, sve znači onako sve kako jeste. Sve je totalno, znači, prirodno i sve radimo zanatski. Znači, parenje i oblikovanje većina mlekara danas radi pomoću ovoj mašina. Mi to radimo korpo, vidite, leskovog pruća, znači kako su radili naši stari, tako mi radimo samo u malo boljim, ne boljim, nego u higijenskim uslovima koji zadovoljavaju standarde ove kvaliteta. Samo ću da čutim, nemam šta da kažem. Nema bolje, probajte. Sve što bi rekla, pokvarila bi. Važno sam danas razumela ovde na sajmu piratske kobasice. A to je da uživanje u stvari ne goji. Uživanje je jedna prirodna sila koja u stvari topi masti. Zato je važno da uživate u hrani dok je jedete, da je pripremate sa uživanjem, da ste zahvalni. Gleda sam sigurna da ćete kroz takvu hranu dobiti energiju koja ima zadatak da očuva vaše telo, vaše srce i vaš duh. Eto, jedna velika i važna informacija za mene danas. Veliki ljubitelj pirotskih specijaliteta je i glumac Andrej Šepetkovski. A koliko voli pirotsku peglanu kobasicu, čak joj je i pesmu napisao. Slasna, lepa, znam sve cake, postaš mizla što se kaže, ali željaš misle svake da je neki dasa smaže. Ne bunim se, meni lepo da osnažim ljudski duh,
svak mi tako nežno tepo dok mu tražim fini njuh. Piroćanci topli, mili, što hranite sve gladne, iz srca ste vi izdili kobasice nam hladne. Nek niko više ne haje, kada lažu da ste škrti, ko ljubavi bratu daje, ta je jači i od smrti. Bravo, bravo, hvala vam puno. Hvala vam. Uživajte u ovim ukusima i uživajte u Pirotu. Hvala vam, hoću. Kao i svake godine, i ovaj sajam je imao takmičarski deo. Da se ja pitam, svi bi bili pobednici, ali nagrade su osvojila samo tri takmičara. U čemu je tajna bila ovog puta? Tajna je u mladosti. Ekipa je sačinjena od dečaka 6-17 godina i bukvalno ja zbog njih ovde i ovo radim da bi se ta ova tradicija očuvala i da bi se nastavila sa kvalitetom. Bravo, pa kako uspevate da ih motivišete da očuvaju tradiciju da se bave i posle? Pa eto, da vam nešto kažem, mi smo krenuli sa proizvodnjom rakije, ali imamo svoju destileriju i nakon toga su oni krenuli sa tom pričom o peglanoj kobasici i rekao, ajmo da probamo. I krenuli smo, učili smo i eto, Bože moj. Opet ti i ja zajedno. Pa dobro, ja sam znala. Nisam znala da si se takmičio, ali da si mi rekao, rekla bi ti 100% dobiješ nagradu. Treće mesto, jesi zadovoljan? Naravno, jesam. Pa šefe, čestitam, prvo mesto, svaka čast. Ekipi Stojedinović, kolika je to ekipa, pošto ne piše tvoje ime i prezime? To je moja porodica. Moja porodica je moja ekipa. E, otkrila sam u stvari ovde u Pirotu, da je tajna uspeha u stvari većine vas koji ste osvojili nagrade i koji ste dobri u ovom poslu što radite u porodičnom biznisu. Je li to tajna? Da. Pa gledajte, svaki od ovih štandova predstavlja ili jednu porodicu ili, ne znam, par kumova, par dobrih drugara, svi oni koji se znaju ceo život. Konkretno, kod mene je to moja porodica, znači sa kojom to radim i držimo se toga i to je to. Dobro, kažu da svaka peglana piratska kobasica liči jedna na drugu, ali svaka ima tu neku malu razliku koja napravi na kraju neku veliku razliku. Šta je to što ima tvoja? Ima puno ljubavi pre svega u njoj dok se ona sama spremi, a drugo, godinama treba tragati za pravim balansom začine koji ćemo da koristimo. Preko, moj pokojni deda još je pravio peglanu kobasicu sa svojim nekim društvom, ja sam kasnije to nastavio, ali i dalje gledamo da to dovedemo do nekog savršenstva. Profesore, završilo se takmičenje, proglasili smo pobednike. Kažu da izbor nije bio jednostavan ove godine, pretpostavljam da je tako i svake. Šta je presudilo da se izdvoje ova tri takmičara? Ove godine je bilo, moram se priznati, malo teško vreme za sušenje, s obzirom da uslovi atmosferski nisu bili najpovoljniji, ali to je u stvari zahtevalo samo veće umeće, spretnost i znanje pojedinaca da to sve iskoriste i da praktično, ako mogu opet tako da kažem, da ispeglaju, ali da uravnoteže sve ono što je priroda nudila, što nudi meso, sa svojim znanjem i iskustvom kod peglanja kobasice. Šta je na vas ostavilo poseban utisak? Poseban utisak je ostavilo što sve više, čini mi se, proizvodjači shvataju da peglana kobasica jeste širok pojam. Znate, svako mleveno meso koje je začinjeno i upakovano u neki omot, prirodni, veštački, tanak, debel, sve jedno, jeste kobasica. I mortadela, i salama, sve su to kobasice. Peglana kobasica je, ako se tokom sušenja na vazduhu, peglanjem ili pritiskanjem izbacuje vodena para iz mesa i da komad ostane zaista kompaktan. Ne sme da se cepa, ne sme da se razdvaja, što se veoma često dešava ako sušenje nije kvalitetno. Ovog puta smo mi težili i tome da se dobija standardna receptura začina. Mnogi ne obraćaju pažnju na to i zato ćete čuti mnoge da kažu moja kobasica je mnogo lepša od pobedničke kobasice, ima prijatniji ukus, možda i svima. Međutim, teži se da se zaista koriste samo začine tipične za ovaj kraj, da se ne koriste neke neuobičajene stvari koje možda daju kvalitet,
ali koje nisu tipične za kuhinju piratskog kraja i koje nisu tipične za peglanu kobasicu. Da, da kažemo da se spostavi standard da mi kad svaki Aravno. Put kad kupimo piratsku kobasicu, yes. bilo u Njujorku, bilo u Beogradu, bilo u Tome Austriji, jeste suština, znamo jako... da ćemo dobiti taj Tačno. Ukus. Ja želim da kupim kobasu i kad mi dođu u gosti, ja ne želim da se obrukam. Ali da li ćemo da onda izgubimo čar te raznovrsnosti? Da li ako baš sad sve bude uniformisano? Neki standard, u tom i jeste standard, da se razumemo. Zaštita geografskog porekla jeste ponos opštine. I svaka opština teži da ima što više zaštićenih proizvoda. Ali moramo da imamo na umu da je zaštita porekla u stvari zaštita kvaliteta. To je velika odgovornost za proizvođače. Proizvođači na taj način pisanim izveštajem garantuju da će to da drže. Da će uvek da se bave na isti način, trudeći se svojim znanjem umećem da kompenzuje sve ono što nam priroda nalaže svojim znanjem. Da. Priroda nije uvek ista, na tome atmosfera je različita, ali on mora ima dovoljno umeća znanja da sve to na neki način iskompenzuje, da pegla kad treba da pegla sa većim pritiskom, sa manjim pritiskom, da bi zaista dobio na kraju proizvod koji je homogen, da se ne raslojava, da se ne cepa, da ima dovoljnu elastičnost i plasnost. Pirot krasi bogata priroda i gastronomija, ali ima i bogatu istoriju i kulturu. Kada govorimo o kulturnom bogatstvu grada i njegove okoline svakako, treba pomenuti pre svega pirotski dijalekt i pirotski govor, čuveni pirotski govor po kome se izdvajamo. Ono što je biser našeg grada, svakako je na ulazu u sam grad, to je srpska srednjevekovna tvrđava Kale ili Momčilov grad iz 14. veka. Dugo nije bila tako rekonstruisana kao sada, onda je kroz programe prekogranične saradnje i gradske uprave Pirot 2018-2019. Godine došlo do rekonstrukcije, a zatim u saradnji sa Ministarstvom turizma kroz dve godine finansiranja polako počinjemo tih pet kula koje se nalaze u samom utvrđenju da multimedijalnim sadržajima i drugim nekim aktivnostima i sadržajima obogatimo. Nastavljamo sa time i tek smo u toj nekoj drugoj fazi i sad svi festivali i manifestacije i sve ono što se dešava u tom nekom letnjem delu planiramo upravo u tom prostoru da organizujemo. A priča nam malo o noćnom životu, o kafanama, gde može dobro da se jede? Šta bi nam ti preporučio? Ovi naši kažu, Piroćanci, odnosno ostali kažu da se pirotski roštilj pravi od mesa. Tako da stvarno su nam restorani i kafane kao deo te ugostiteljske ponude u gradu jako kvalitetni, to moram da kažem, vjerojatno i zbog vazduha i svega onoga ovde. Dobri su majstori Piroćanci, ne samo u pripremi pirotske peglane kobasice ili kačkavalje nekih drugih proizvoda, sušenice ili ostalo, već i u pripremi roštilja koji je inače za Srbiju jako interesantan i prepoznatljiv. Da ne bih verovala na reč, pošto volim kafanu, morala sam lično da se uverim kako izgleda kafanski život u Pirotu. Kafana. Jedna reč, a hiljadu slika. Ovde u Pirotu svaki veliki događaj svoju kulminaciju doživi u kafani. Danas su sve kafane pune u Pirotu, najviše kažu Dima Bugara. Ja sam htela da sa ekipom dođem da zavirim, da vam prenesem delić atmosfere, ali setih se onda onog pravila da ono što se desi u kafani, ostaje u kafani. Tako da pravila su pravila. Odoh sama da vidim kako je, a vi dođete u Pirot pa doživite sami svoju kafanu. Toliko sam uživala u ovoj manifestaciji, u ukusima, u muzici, u druženju, u atmosferi, u novim informacijama i saznanjima, da sam potpuno previdela da je ovoliko sati, da je napolju već uveliko mrak. Ali dobro, šta je tu je? Odavde smo počeli, ovde završavamo i šta smo saznali? Saznali smo da su pirotska peglana kobasica, pirotski kačkavalj i pirotski čilim, sveto trojstvo ovoga grada. Zaključili smo da je Pirot vaša sledeća destinacija.
Toliko toga sam i videla i doživela radeći ove emisije, a kad razmislim, tek sam zapravo na početku. Do sledećeg čuda. Čuvajte svoje.